partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Ja, kuri zikujući da na prvoj manje od prvog minuta izgubimo slušalce, morao sam ti otpevam ovu pesmicu, jer prvo pitanje koje moram ti postaviti, nadam se da si dobro, nismo se dugo čuli, to je kako od četnika postaješ partizan? I kako to da ti kao radikalni srpski nacionalista i kao neko ko je prokužen na određenim krugovima društva, kao pripadnik tih četničkih organizacija i to onih originalnih, Ravnogoraca koji su otišli preko odno posle rata, postaneš pripadnik partizanskog pokreta danas i spreman da ideš do kraja sa partizanima. Pa dobro, pretjerao si to sa partizanima, ali znaš šta, eto, iznenadio si me s ovim pitanjem i početkom, ali vrlo je zanimljivo da sam izgleda ja neki čovjek, što oni kažu, ono čuveno, kad si u Rimu, ponašaj se kao Rimljanin. I ja sam onda otišao u stvarno dva neke ekstrema. Prvo sam bio u srpskoj emigraciji u Melbourneu, koji i to u delu izrazito četnički orijentisane srpske emigracije. Ja čak mogu da kažem sa velikom sigurnošću da sam ja tamo bio voditelj najdesnijeg, najkonzervativnijeg, kako bi ti rekao, srpskog radio programa. I onda posle 36 godina ja se vraćam da živim na moj Vračar ovde, koji je centar, apsolutno centar ovog kruga dvojke, kako bi rekao, iako nije krug dvojke, ali u tom smislu centar neke novosrbijanstva, što bi se reklo. Znači, iz jednog ekstrema u drugi. Ja samo mogu da ti kažem, na primjer, zanimljivost da sam ja bio za jednu od manjih stranaka koja čak nije prešla cenzus, bio sam kontrolor glasanja i bio sam kontrolor glasanja, znači ja sam njima rekao, oni me zvali da budem, ja sam rekao, znaš šta, ja mogu da idem samo ako mi je ovde peške negde blizu, u mom kraju, da ne idem sad da budem kontrolor glasanja negde, ne znam, u Mirijevu ili ne znam gde, i one mi nameste da budem kontrolor glasanja ovde kod mene. I pošto smo brojali glasove, ovde kod mene u ovom kraju gde jesam je za predsjedničkog kandidata pobedio, pazi, pobedio je general Ponoš, kako se zove. I onda iz toga da je u mom kraju pobedio general Ponoš, moja lična zaključak je da je ovo, i vidiš po procentima, pazi, ovo ti je najanti-Vučićev opština u Srbiji, ubedljivo, a s druge strane to što se glasalo za Ponoša, meni je tu zaključak da pored tog osjećaja da su protiv Vučića, ovde vlada izgleda i ozbiljna depresija. Jer samo jako depresivan čovjek, pazi, jako depresivan čovjek može da zamisli da mu predsjednik bude onaj Ponoš. Znači, nekako ja živim u depresivno anti-Miloševićkoj sredini i tu sam pokupio, kako bi ti rekao, nemaš pokupio malo nešto od toga. I onda se juče desio po meni onako da sam malo talentovaniji za neku priču da napišem. Juče se desio neverovatan događaj, znači ja sam bio na mitingu ovom najvećem u istoriji koji se desio ispred Skupštine, a sam prolazio u stvari pored Skupštine, bio sam negde na Terazijama i prolazio sam pored Skupštine i onda sam se polako vraćao kući. Vraćajući kući išao sam bulevarom Kralja Aleksandra. I onda se desi jedan slučaj da su ovi ljudi koji su tu iz kraja, znači moji Vračarci koji smo mi išli, kao i ja, vraćali se kući ili išli u samoposlugu ili ne znam šta, mi smo se susreli sa velikim brojem učesnika mitinga koji su došli iz unutrašnjosti Srbije. I pošto su njihovi autobusi, najverovatnije deo njih bio parkiran negde gore kod Đerma, znači oni su išli onako u dobrim brojevima, tad je i dalje, kad sam ja prolazio, je bulevar bio
ovaj, radio je, bio je ovaj, u funkciji, nisu oni mogli da zaustave saobraćaj jer ih je bilo malo, ali opet, znači, oni su dolazili i šetali ulicom, ne znam koliko sam ja jasan u ovim objašnjenjima. I onda smo imali jedan zanimljiv slučaj da se u bulevaru Kralja Aleksandra, negdje tako oko pravnog fakulteta gdje sam ja išao, znači, s jedne strane idu oni, to znači naši gosti koji su došli iz svih krajeva unutrašnjosti, a s ove strane idemo mi depresivni ljudi iz kruga dvojke drugosrbijanci. I onda ja sam normalan čovjek, čini mi se, pa kad ovako ide, kad idem ulicom i kad se šetam, stvarno nisam ludak koji sad gleda okolo, narod zagleda kako ko izgleda, nego idem normalno. Međutim, ovog puta moram da se da priznam da sam ja po prvi put zagledao te ljude. Zagledao i gledao. Pravo da ti kažem da vidim kako izgledaju ti ljudi koji dolaze sa kraja nekih Srbije i nose transparente i nose majice AV, da ih vidim koje su im face, da vidim ko to dolazi, jer ne mogu da ih zamislim, jer ja takve u mojoj sredini nema. Takve da ja živim, takvi ljudi ne postoje. I onda sam isključivo sa radoznalošću i gledao. I onako idem polako i baš onako budim, gledam i pravo da ti kažem, vidim, ima mlađih ljudi, ima starijih, uglavnom može da se primeti, ajde, da su nešto skromnije obučeni nego ovi sa Vračara. Onda bilo je dosta pripadnika romske zajednice, što me iznenadilo među tim narodom, ali onako baš onako budim i gledam. I onda mi se desi scena baš kod pravnog fakulteta da jedna srednovečna gospođa jako glasno viče na mobilni telefon i javlja se sa svojima u kraju. I priča na izrazito vranjanskom akcentu koji je meni čak i simpatičan, ja sam radio u nekoj vranjanskoj firmi i volim nekad i da te reči vranjanske koristim jer ima dosta simpatičnih. I ona kaže, Evenas, kaže, u Beograd, kaže, ovi, kaže, Beograđani nas gledaju tugaljivo. Tugaljivo. I onda ja se još jednom setim stvarno bogatstvo tog rečnika, ljudi sa juga, da imaju tako neku reč koja tako neko lepo opiše o čemu se radi. Ja se sećam, na primjer, da mi jedan Vranjanac, koga sam znao, rekao da ima problem sa auspuhom i kaže, auspuh mi čuri. Ja nikad tu reč čuri nisam u životu čuo, međutim već po ono čuri, čuri, znaš, osjetiš da je da dimi, zato što je to lepo nekako iz nekog staroslovenskog izašlo čuri. I tako ovdje kad je ova rekla tugaljivo, znaš, onda je tačno opisala nekako mene lično kako se osjećam kad gledam te ljude i verovatno kako sam ja njih vidio, pretpostavljam da su oni sada koji su došli iz svojih gradića i sela gledali i ovo lokalno stanovništvo beogradsko kako ono njih gleda, kao što ja njih gledam, vidim kako izgledaju. I znači mi smo njima izgledali kao ljudi koji ih tugaljivo gledaju. I to je meni osjećaj prema tim ljudima, nemam nikako drugi osjećaj nego tu tugaljivost za taj nesrećan narod koje možeš svakojako da znaš i iskomentarišeš, ali ja ih gledam kao nesrećnike koji su po meni, mogu da vidim među njima, samo da ti kažem da se ja i ti nešto ne bi složili, jer ovdje i ti podržavaš to i ova ta štampa, kako bi rekao, koje je opozicija, govori o tome da su tu došli ljudi koji su plaćeni i kojima su dali lovu i sendviče i zato su i došli. I ja se slažem, pazi, da definitivno takvih ljudi ima koji su proračunali da on i onako kao penzioneri sebi tamo u babušnici ceo dan i ne radi ništa i sad ima džabe prevoz do Beograda, ima i da jede taj dan da ne bi oštetio svoj jadni budžet, znači, i usput će da dobije i neku kintu. I onako ne radi ništa i zašto to da ne uradi? Tako mogu da objašnjam i ovaj malo jači broj Roma
na skupu, jer zašto da ne, njemu se platilo, išao bi on za te pare za bilo koga, nema veze, ne zna oni ko govori ni šta priča. Međutim, tu što možemo da napravimo neku diskusiju, ja ne mislim da je procenat tih, da kažem, koji su zbog para interesa došli, ne mislim da je procenat 100%. Mislim da im je procenat realno jedno 75%. Znači 3/4 da imaš tih ljudi koji su došli ili zbog para, ili što su ucenjeni u firmi, što su stavljeni na spisak i to ti dođe isto to. Mislim, on je došao zbog para, ali ne zbog ovih 2000 što će da dobije, nego da ne izgubi onu platu koju ima. I znači ja mislim da su ka jedno 80%, 75% bi ja procenio da su ovi koji su došli samo love radi i samo radi toga i da im nikad ne bi palo na pamet da nije te love i toga da sad da on sam dođe na primjer u Beograd na miting. Međutim, ja mislim da među njima ima jedno 25%, rekao bi četvrtina ovih koji su, kako bi rekao, opranog mozga od Pinka i Happy-a, koji su zaljubljenici velikog vođe koje tolike uspehe napravio. Ima i njih onako zalođenih. Ja sam vidio, na primjer, jednu stariju gospođu, onako baš, na primjer, u 8. deceniji života, onako scena bila, to nisam sliko, kako ide i maše zastavom SPS-a. To stvarno onako čovjek da zaplače kad to vidi. Znači ima i nešto tih prolupanih. Tako da ne bi ja rekao da je to 100% da su ovi koji su zbog love došli, nego da je velika većina sa lovom, ali mora se priznati da ja verujem ima i onih iz tih krajeva tamo južno-srpskih koji gledaju stalno tu televiziju, vidim po mojoj majici, i koji su ubeđeni da je ovaj najveći vođa i da nas vodi u ne znam koju budućnost i da su naravno kad im je već plaćeno krenuli, ali da imaju i simpatije prema ovom tipu. I ja sam sad pripremujući se za ovaj razgovor baš onako pošteno pogledao izveštaje iz antivučićevih, iz Vučićevih medija i iz stranih medija, skup inostranih. I onda možeš da vidiš da čak i ovi Vučićevi su se suzdržali da ne idu u krajnost da veličaju ovaj miting, jer je evidentno da je miting puko. I po meni najverovatnije da su oni planirali, to je Vučić rekao, oni su verovatno planirali oko 200.000 ljudi da dovuku u Beograd. Ja ne verujem, pazi, ja ne verujem da je tu Beograđanina, bilo je baš ono podrška, na primjer, kad sam ja bio tamo, ide onaj parola, gledao sam to i uživo na snimku, kao voždovac uz Vučića. I sad ide onaj veliki, onaj, kako bi ti rekao, transparent voždovac iz Vučića i iza jedno brat bratu 30-40 ljudi, razumeš? To su ovi sa voždovca koji su pokupljeni jer moraju da dođu. Tako da tih iz Beograda i to na silu pokupljenih na ovom mitingu, pa ja mislim da je bilo jedno 2000 maksimalno. Pazi, ostalo su nam bili gosti iz unutrašnjosti. I po svim ovako procenama, i stranim i realnim, ovih je bilo negde između 40 i 50 hiljada, što je jedna četvrtina od onih koje je veliki predsjednik planirao. Čak ja mislim da je on se zanosio da će dođe i do 300.000, pa je onda, znaš, shvatio da ipak će da bude 200, a na kraju ih je došlo 50.000. I to je bilo sve žalosno i čitajući sve ove novine, meni je najzanimljiviji bio komentar, neki tekst ajde iz časopisa Vreme, koji samo pokazuje, znaš, ja sam tebi to pričao kad je neko, na primjer, u dijaspori, i kad je dalje, to je čuvena stvar da ti sa strane bolje vidiš nego ovi unutra. Znaš ti ono kad se igra šah na Kalemegdanu, dva odlična igrača šaha igraju, a kibicer koji je dilea sa strane može da vidi neki potez koji ovi dvoje ne vidio. To je u psihijatriji poznata stvar. I sada, ti sada treba nekad da se zapitamo kako, na primjer, prosječan
na primjer, prosječan čovjek iz Bugarske, iz Holandije, iz, ne znam, tamo Meksika, je bi ga razumeš, koji prati spoljnu politiku, pa onda u tim tekstovima spoljnim politikom vidi šta se dešava u Srbiji. I ovaj čovjek lepo kaže u tom listu Vreme da je ovaj miting koji je napravljen i ovo što je bilo juče samo dokaz koliko mi, kako nešto u ovoj zemlji nije u redu. To je definitivno da u ovoj zemlji nije nešto u redu. Ako ti imaš slučaj da imaš prvo miting, jedan ogroman ljudi koji su zaustavili gazelu iz nekih svojih razloga, pa posle toga imaš miting drugi koji ovima kontrira i napuni tamo ovaj centar grada da se ne zna ni zašto, ni kako i da nije rečeno ništa. Pa onda sljedećeg dana da ovi prvi opet imaju miting koji zatvaraju RTS, a u isto vrijeme da zemlja podiže vojsku na najveći stepen gotovosti koji može da bude, pa u isto vrijeme da predsjednik, pazi, to ne znam da li je neko to primetio, po meni je hit, pazi, jučerašnjeg skupa, da je Vučić rekao da on od danas neće da bude više pred, od sutra, znači kad danas ima taj skup, jer je on predložio Vučevića za svog naslednika, da on više neće da bude predsjednik SNS-a i kaže bit ću od danas predsjednik svih građana Srbije. On je trebao da bude predsjednik svih građana Srbije od dana onda kada je ne znam koliko pre 7-8 godina tu izabran, a ne od kad će da ovaj ostavku. I to pokazuje da znaš vrlo jasno da je on do sada i radio i ponašao se ne kao predsjednik Srbije, nego kao predsjednik svoje stranke. Sve vreme. Apsolutno sve vreme. I onda, znaš, svi ovi događaji, kažem ti, koji se dešavaju, meni su samo dokaz da u ovoj zemlji Srbiji ovaj nešto debelo, debelo ne valja. E sad, to šta ne valja i zašto smo došli u ovo u šta jesmo i ovaj, što je najzanimljivije, znaš, kad hoće sve da bude naopako, onda ti se sve naopake stvari nekako dešavaju u isto vreme. Pa nekako u isto vremenu, u istom mjesecu, razumeš, ti imaš ovaj taj totalni debakl. Tako je neko, ja sad to citiram, nisam pametan, nego sam pročitao to kako je lepo čovjek rekao, ovi događaji na Kosovu su dokaz totalnog debakla politike prema Kosovu koja se vodi u zadnjih 10 godina i koja je kulminirala time da se sa zgrade ovaj opštine, srpske opštine, skida srpska zastava i stavlja albanska. I ti imaš sada snimak na televiziji, znači mislim da je Leposavić, znači zgrada opštine koja je potpuno srpska opština, mislim da je 90% Srba tu živi i koja je uvek bila srpska. E, juče imaš snimak kako neko lepo snima, merdevine su donete, penje se čovjek na merdevine, skida srpsku zastavu i stavlja zastavu takozvanog, što bi se reklo, Kosova. I ovaj, i njihovi, znači Albanci ulaze da budu predsjednici opština na tom mjestu. I s druge strane imaš ova nesrećna dva ubistva masovna koje su opet u isto vrijeme se nekako dešavaju, sve te stvari. Sva ta nesreća nam se u neki vremenski dešava gotovo u istom vremenu i po meni, ja ne znam kako se osjećaju ili naši što ne slušaju ljudi, ali ovdje je stvarno ovaj, što ovaj kaže, sve je ovo dokaz da je ovo zemlja u kojoj nešto ne valja i u kojoj nešto treba ovaj da se promeni da bi negde krenuli. Šta drugo da ti kažem? I ovaj, i oni, ja sam, što mi se retko dešava, pazi, ja sam namjerno, a to stvarno ne radim, jer je to malo i mazohizam, ja sam juče ovaj direktno slušao sve govornike i odslušao kako je bio miting od početka do kraja. Znači, šta je njihov miting koji je bio ovaj najveći u istoriji. I onda, znaš, da ti sad mene kažeš, ajde reci mi otprilike šta je ko rekao, a ja sam to slušao.
i to koncentrisano slušao i na kraju ti nemaš šta da izvučeš iz svih tih govora pa da kažeš da je neko nešto rekao. To su one fraze koje se ponavljaju godinama. Jedne te iste rečenice koje se vrte u krug da smo mi najjači, a da oni, stalno neki oni je, stalno neko neki treće lice, oni hoće da nas unište, a mi njima ne damo, njima što hoće, a mi idemo napred, a oni nas vuku, a mi nećemo, a mi hoćemo i ja vas volim, vi volite nas. I to su ti tako prazne priče, tako da je meni sve što se juče događalo, ne mogu, kažem ti, u najmanju ruku mi je tužno. Tužno. A sad, s druge strane, kažem ti, pošto si počeo ovaj naš razgovor sa pesmom Bela Ćao, koja je sada postala, kako bi rekao, neka pesma koja poziva ovaj mlad narod na te demonstracije, onda jako lepo piše, opet nisam ja toliko pametan, nego ti prenosim iz ovih novina, da je jedan napisao tekst i onda je napisao da ja sebe ubrajam. Znaš, ovo što si napao da sam promenio stranu od četničke ka partizanskoj, ali ja moram sebe da priznam da ja pripadam jednoj velikoj grupi ljudi, ali tu mi je drago da se bar po tome se osjećam kao ova omladina. Inače nemam nešto mnogo s njima ovako u razmišljanjima, ostario sam, a ovi su moderniji, ali sa njima imam tu jednu stvar zajedničku, a to je jedno razočarenje, jedna izgubljenost i jedna apolitičnost koja ti se javlja kad vidiš sve ove face okolo i jedno beznađe. I jedna, kako bi ti rekao, ono što su možda oni hteli da urade, jedna želja da se od toga napraviš korak i da se izvučeš i da staviš neko stakleno zvono na sebi preko glave i da sve ove ludake i sva ova sranja oko sebe ne gledaš. I sad to čovjek priča u svom tekstu i ja onda tu sebe prepoznam. Sebe prepoznam da sam ja u tom delu naroda kojih možda imam, ja ne mogu da procenim, možda i 20%, možda 25%, koji su onako razočarani, koji ne znaju gde žive, koji ne mogu da gledaju ni ovog žvalavog, ni ovu njegovu odvratnu ekipu, a opet ne vide ni jednu snagu sa strane koji bi mogu ove da makne. I kad vidiš, na primjer, situaciju koja je bila u Turskoj, kad su se oni tako nekako skupili, pa su uzeli onaj grad Istanbul koji ima 23 miliona stanovnika i koje srce države tamo, ipak su uspeli nekako da neke svoje, i oni su koji mi Turci bili rastureni od 34 nekih opozicionih sami sebi suprotstavljenih frakcija, pa su opet se nekako skupili i napravili neki korak da to promene. Mi izgleda za to nemamo snage, tako da se ja bojim da ćemo mi i dalje da ostanemo u ovom najgorem situaciji, a to je klackalica neka, gdje niko ne pobeđuje i niko ne gubi, a samo mi propada. Eto, to je ovako moje razmišljanje o Bela Ćao, zašto sam, kako sam od četnika postao partizana, nisam, ali opet ajde, ima to nečeg. Dobro, znaš šta, sve si u pravu, lepo si složio celu priču i redosled je dobar, šta je najveća tragedija, nažalost, u maju, a tragedije je bilo puno, znaš. Ali vidi, ti, ja sam pričao to posle onog prošlog mitinga gde si ti dao izveštaj, bio si tamo, posle da ideš i danas, da šetaš. Ono što je meni ovih dana, puno razmišljam o tome, ti znaš da ja imam stav da se obnavlja Jugoslavija i mislim da samo ćorav čovjek i to ne vidi, a ja kao neko ko voli istoriju i prati događaje koji su se događali pre stvaranja prve, tvrdim da se mnogi stvari ponavljaju sada i da prosto to na kraju vodi stvaranju neke nove Jugoslavije. Jesam rođen u Jugoslaviji, jeste to bila prelepa zemlja, slažem se ovako kada gledamo, ali sa pogrešnim ljudima. I ona je imala neke, kako da kažem, određena ekipa, ljudi je to stvorila kao kontrateža imperije koji su namerno uništili u tom trenutku. To su u tom trenutku bio rat dve, da tako kažemo, najmoćnije organizacije na svetu, gde su Austro-Ugarsku, koja je bila
Perjanica te jedne organizacije rastorili da bi stvorili Jugoslaviju ovaj, kao, kako da kažem, dragulju kruni te organizacije koja, kako ona polako gubi svoju moć, tako dođe do pada na Jugoslaviji, tako dolazi do pada Jugoslavije i prestaje potreba zapravo da ona postoji. Međutim, sada opet, da bi se napravila kontrateža jednom novom carstvu koje treba srušiti, stvara se neka nova Jugoslavija. Problem jeste što smo mi izašli iz obe Jugoslavije ili tri, kako god hoćeš, sa preko 4 miliona mrtvih duša. I, ja nisam siguran da je bilo kakav ulazak u bilo kakvo zajedništvo po nas isplativ po pitanju ljudi, odnosno po pitanju duša koje ćemo morati da žrtvuje da bi opet ta, ne mogu reći organizacija, da bi ta nakaradna tvorevina opstala. U to ime meni nejasno, opet kažem, lepo je šetati, šetnje su mi apsolutno nejasno. Od toga što se organizuje, od pravih motiva, od ciljeva, znači ono što sam rekao u prvoj, ako je ljude podiglo taj poziv koji je išao preko interneta i ta peticija, to je skroz pogrešno, to je i dovelo do ovoga, znači to je opet neoliberalizam, samo da se pojača puta dva ili puta četiri, to je ono što se zahteva. Ja nisam za to. Svih ovih tragedija ne bi bilo upravo da nema tog neokolonijalizma i neoliberalizma u kojem mi danas živimo. Što se tiče samog izvođenja, ja ne vidim šta je to tako bitno u bitisanju jednog grada zatvoriti gazelu. Mislim, šta je to tako dalje, koja se to, kako da kažem, koja se to gomila skuplja ili narod skuplja ako žele nešto da promeni petak veče, znači ako hoćete da menjate nešto, onda se skupite ponedeljak pre podne ili ponedeljak veče i do petka je sve rešeno. Znači, opet pričamo o ispraznosti i ono što je meni strašno, to je da je, znači, povrh svega, na kraju himna tog protesta postaje Bela Ćao. Ta himna italijanskih partizana ili kako god hoćeš, oni to vole da kažu, pokreta otpora. Mislim, moje vreme, to jeste lepa pesma, melodična, nama je bila predstavljena na onom predivnom filmu Šibe krvavca most, kao klinci smo je prvi put tada čuli, posle je bila jedna divna punk obrada te pesme, ali sad je dostigla popularnost posle one serije Kaset i Papel, ali jednostavno sada, pazi, pevati o tome kako 200.000 ljudi mašira, ne znam, ide u partizane, sada, posle svega, i ponovo još jedna podela na četnike i partizane, mislim da to je meni, ja ne mogu reći, nije sumanuto, nemam reći da to objasni, ja sam iskreno razočaran, iskreno, ti i ja smo pričali o tome kad si rekao, ne znam, ono, poslije im poruku Tito je ovaj godišnjice rođenja Tita, pa smo konstatovali da ne znamo zapravo kad je rođen, ja sam tebi rekao, ja nisam siguran da je ono što umro, gledajući ovo sve dana što se događa, pevajući te pesme, gledajući tu koreografiju, ljudi koji stalno meni pričaju veličajući tu Jugoslaviju, kako je to bila, ne znam kakva, banja i dila, ja uopšte nisam siguran da je te čovjek mrtav, razumiješ, znači sve se nešto, sve očekujem da će da izađe i da kaže majkom Božu, znači ono da, ajde mi da opet krenemo se lepo klati. Mislim, meni je ovo sve potpuno ludo. A ovo je najveći miting u istoriji svih mitinga, to je, šta ja znam, znaš, to je bedni pokušaj jednog lošeg glumca i jednostavno mediokritetnog političara da bude državi. Ko on to nikad neće biti, nikad ne može biti, onda, kako da kažem, da stigne neke slobine rekorde sa tih mitinga, to nema trika, to on u teoriji ne može da izvede. A evo zašto ne može. Ja sam računao, kad si pričao o broju, ovo što ti kažeš 300.000, pazi, sad ja slušam medije ovi koji pričaju najveći ostvenitiji miting 200.000 i tako dalje. Taj platovički skupštine zanimljivo što on u zavisnosti toga ko organizuje miting može da skupi od 10 do 100.000. Znači potpuno isti broj ljudi, ako to se organizuje nekom treba, onda je to 100.000, ako je to neko koga ti ne voliš, onda tu nema više od 7.000. Tako da je to vrlo zanimljiv prostor to, koji se protivi svim zakonima fizike, ali dobro. Što se tiče broja, on obzirom da na broj onih koji mu dolaze iz Beograda, naravno, tu i vreme je bilo loše, to je ta simbolika svega. Dobio si podršku, Albanci su ti poslali iz Albanije i sa Kosova si dobio autobuse da ti vode ljude, u tom trenutku tebi, kako zove,
šiptari kreću, kako se zove, da osvajaju teritorije, da osvajaju naše teritorije dole na Kosovu i Metohiji. Mi smo znali, znalo se znači da je 24.000 Amerikanaca vrši nekakvu vežbu sa 1.000 i nešto pripadnika ROS-u u tom trenutku na Kosovu. Mislim, svaki akt države, osim upravo podizanja vojske, slanje na granice, uvođenje varenog stanja, mislim da je sumano. Znači, u ovoj situaciji, plus kada dodamo one terorističke napade koji su se dešavali, znači, početkom maja u Ribnikaru i u ovoj selima oko Mladenovca, mislim da je sve što se radi, radi se apsolutno protiv toga. Koliko je cinično i koliko ti koliki ne čovjek moraš da budeš da ljude odvodiš iz kuće i dovodiš ih u Beograd dok se tamo ostaju nezaštićena deca, stari ljudi, neći i ostalo. Mislim, meni je to, ne znam što li kažem, zaista užasno. A da pritom ti ne možeš da postigneš jednom fizički, matematički gledano. Neka dođe 1.000 autobusa, pričalo se 2.000 autobusa, pitanje je da li mi zaista imamo i na kraju svi jedno 2.000 autobusa. Neka dođe 1.000 autobusa, nek su svi dupke puni. To je 50.000 ljudi. Koliko ljudi može da opremi vozovima, s obzirom da su nam pruge razvorene i tako dalje, neka dopremi još jedno 5.000 vozovima i nekomu, kako se zove, neka dođe kolima, neka dođe 1.000 automobila sa, po recimo, 5 ljudi u njima, to je 5.000 i ne znam kakvi kombi, ono, neka sve to bude 10.000. To je znači, to ti je, znači, ukupno nekom zbiru, u idealnom, znači, zbiru 65, a znamo da su autobusi išli sa po 20-30 ljudi, znači, nije on imao pune autobuse, zna se da je u tim manjim gradovima plaćao ljude po 4.000, digla se tarifa sa 2 i sa 3, tog dana, juče, pre podne su digli na 4.000, zato se i dobar deo tih manjinskih, kad gledaš one snimke, zato ima dobar deo tih manjina koje prosto, to što si sam rekao, ne možemo da zaraditi u dnevnicu, zato se taj broj tih ljudi povećao među pripadnicima tog mitinga i da kažemo da mu dođe Beograd, to je znači javna uprava, ono što ima u javnim preduzećima koji su masovno zaista za vreme ove vlasti popunjavani. Beograd ima koliko 17, 15, 16 opština, nije bitno, neka bude i 20, evo, radi lakše matematike, oko 1.000 ljudi su oni gurnuli u svaku opštinu, to je 20.000 ljudi. Znači da mu dođe, da mu svi ti ljudi dođu, u teoriji, znači svi ti koji su zaposlili u javnim preduzećima, to je još jedno 20.000 iz Beograda, toliko možda da. Suma sumarom, tomu dođe negde oko 75.000, to je plafon koji on možda izvede. Znači u najidealnijim uslovima to je plafon plafona, znači on preko toga ne može, mislim samo sledeći stadion da idu ljudi, pa kao za vreme okupacije, da stavlju ljude u vagone, onako da ide vojska, da skupi ljude, bih tamo dogao. Tako da, to je to što se toga tiče, naravno nije ni bilo bitno, ti kažeš da li je propao miting, ma nije to bitno, zato što će to sad u tim režimskim medijima da bude peglano kao najveći miting svih vremena, isto kao što se onom zaista moru ljudi, to je da li je bilo 200, 400, nebitno 1.000 na ovim mitinzima, ali u svakom slučaju sigurno je bilo preko 100.000, to je ono što ja kao neutralni posmatrač mogu da tvrdim, jer poznavajući kao neko koji je živio tolke decenije u Beogradu, kad se pravi mitinzi, znači zna se slike koje su ulice blokirane i koliko koje ulice može da primi, ali znači to mnoštvo naroda zaista on ne može da jednostavno ne može da prebaci. Motiva, to je motiv ljudi koji imaju stvarno dosta svega, znači ono hoće da izađu i da, ali ja sam opet kažem, tu se vidi da je vlast organizovala, meni je stvarno žao, ali to je realno, znači vlast je organizovala te proteste protiv vlasti, vlast je organizovala oba ova mitinga i zato ti nemaš ništa, ako slušaš pažljivo i jedni i drugi govornici, ti nemaš ništa konkretno, znaš, vrti se oko toga, ajde da ne znam, menjamo, da se ukrenemo ping, da sve, mislim, pa zatvorite ga, čemu je problem? Ajde zatvorite ping, da će nešto promeniti, pa neće, zato što ne menjamo sistem, mi stalno pričamo o tome i ono što ljudi moraju shvatiti, sistem mora da se menja, znači da li to što će se skloniti neki Mitrović ili neki Vučić ili neki drugi koji stoji mi za toga treba da se promene, sa druge strane jeste problem kad je Vučić u pitanju što mi zaista nemamo ovom svijetu nikoga ko može, ko bi bio bolja opcija, svi ostali bi bili ista opcija kao i on, znači sad bi došlo promena titulara, ništa se ne bi promenilo, to je problem u cijele priče.
Znači, treba promeniti taj sistem, sistem u kome se ne radi, sistem u kome se plasira kupovina radnih mjesta, kupovina u školama, ta prijateljokratija, rodbinokratija, kako god hoćeš, sistem u kome deca kopiraju, ne znam te kako je ono, nakaradne zapadne vrednosti tipa prostitucije, jednostavno promenjenih vrednosti, promenjenih svega, znači da se razara porodice, da se uništava natalitet i tako dalje. To su osnovne stvari, uništeno nam je obrazovanje. 2000. godine nam uništeno obrazovanje. Nam je obrazovanje uništeno prekriče. Naravno, sa godinama se stepen štete povećava, jer mi je sada već nam stasali kadrovi koji su od početka rasli školovani u tom sistemu. I sad vidimo gomilu idiota koji ide oko nas. Ali bukvalno gomilu polupismenih idiota. I onda slušam priču o tome kako, ne znam, treba nastavnicima podići plate. Pa čekaj bre, prvo uhapsi direktorku škole, razrednu, kako se zove, tog Pepe, tu službe, kako im se to već zove, u toj školi gdje te mali došli pobijeno djeci. Oni nisu odradili svoj posao. Priča se roditelj, a naravno oni treba snositi sankcije. Ajde uhapsite ovo troje. Zašto su to troje na slobodi? Eto, oni su pripadnici tog sistema, koji je jednostavno omanuo. Zašto su ti ljudi na slobodi? Zašto su svi ti ljudi koji, kako se zove, svi ti ljudi tog sistema, obrazovnog sistema, nisu reagovali, vidjeli su da je to djeca problematično. Što se ne pokapse ti ljudi? Nego se priča o tome kako se zove oduzimanje oružja, šta ti se postiće? Pazi, u situaciji da ti sada šiptari vršljaju i divljaju po Kosovu, da je očigledno da će ovo da se produbi, očigledno. Ti oduzimaš oružje narodu. Pazi, to je čin vela izdeje, to je sad... To sad, kako se zove, sve dolazi kako se zove na nivo, znači tolike izglede, to je nevjerovatno, a pritom i u jednom i drugom slučaju mi imamo podršku naroda. Što je meni apsolutno apsurdno, znači potpuno i apsurdno. Opet kažem, to što ste vi šetali, znači ne mogu da prihvatim uopšte da ideš i da pričaš o podršci bilo čemu gde mi je pesma Bela Ćao. Prelepa pesma, opet kažem, stoji, draga mi je, zbog tog filma i sve to. Ali kako se zove, ja ne mogu da se složim s time da mi sada idemo i marširamo i želimo opet neku priču, opet ćemo da pričamo o nekim četnicima, zlim četnicima, zlim partizanima, dobrim četnicima, dobrim partizanima. Ne, ljudi, ne zaboravite, budite svjesni jedne stvari, da ima partizana, to će biti četnika, ali neće biti samo četnika, to će biti i Balija, i Hortijevaca, i Ustaša. Eto nam opet neke nove Hanđa divizije, eto nam opet nekih novih logora i tako dalje i tako dalje. Da ne spominjem sve te ološe, ajde ovih manjina, kako se zove, tih Montenegrina, gore Gvozdeni Puk, ovih Rumuna, ne znam, Bugara i tako dalje i tako dalje. Znači, kada se jednom krene u to, onda će se povampiriti svi ostali. Ja, to je ono što je meni, znači ne treba odustati u šeći, treba biti konkretan, ok, ali postoji narodni bunt, ajde konkretno se uradi nešto. Ajde se blokira, ne znam, ono što kaže ovaj, neko je rekao, ja ne znam koji to, kaže ajde bre da okružimo, tipa okružimo se ulici u Skupštine. Ta masa ljudi to može da uradi. Ne može niko da izustaje. Ta priča o tome, slušao sam, ne znam, zašto policija, ne znam, ko bi interveniše na 100.000 ljudi? Koja to politička jedinica može da ustaje 100.000 ljudi? To je sumanuta priča. To ne može se desiti. Znači, ti imaš toliku masu, to se dešavalo, ti nisi bio to. A meni je ovako slično one proteste 92. protiv Miloševića, kada ih je vodi Vuk Drašković. Isto tako priča, 150-200.000 ljudi na ulici ima, čovječe, oni idu šetnju na televiziji. Ispred skupštine ih ono odvede dole. I posle miting raspored. I onda ih je pokojni Tina Izezo, kaže, vidi ono 150.000 ljudi, kao šta da radimo, kaže, ajde ih zovemo, kao, neki idu kući pa ćemo ih zvati telefonom. Ovaj kaže, pa čekaj, kaže, jedan jedini se naša pametna rekao, ali ljudi, mi nemamo brojeve svih tih ljudi, znaš. A oni su upravo to radili, to se radi sad. Šta znači to? Šta znači izvesti toliko ljudi, šetiti ih ono ulicama grada i odvesti ih na gazelu? Koga briga za gazelu? Šta? Šta si ti uradio s time što si blokirao gazelu? Ne kapiram. I čak ta gazela se stavi u konstantnu blokadu. Čekaj, oni koji prolaze kroz Beograd, on će ići pored Beograda, on ide za obilaz, imaš obilaznicu, mislim, saobraćaj, i onako kamioni, ne znam, autobusi ne idu tim putem, nego svi idu obilaznicu. Kao što i mi idemo u neke veće gradove, kad idemo, niko ne ide kroz centar grada, uvijek ide kroz obilaznicu. Mislim, razumeš, gomila besmisla, gomila svega toga koja je meni apsolutno nejasna, a za to vreme upravo to ubijaju svi po ulicama naših gradova i naše zemlje, i s jedne strane, i sa druge strane imamo isto tako kriminal, ubijanje,
zločine na Kosovu i Metohiji, mislim, ja sam stvarno šokiran jednostavno onime što se događa i koliko vidimo, drago mi je što masa ljudi poziva na neke mirne, da ne dođe do nekih tenzija, što zaista ti ljudi koji su došli, ti si pravu, što niko nije juče napravio nikakav incident, nikakav eksces i ne treba, jednostavno, mislim, svi smo mi isto, svi smo mi građani jedne države i svi imamo iste muke, ovo, i oko posla i ne znam gde će nam se dece, koju školu završiti i tako dalje, sad ne nabrajam, znači si mučimo iste muke i mislim da sve ovo što se dešava je potpuno pogrešno. Znači potpuno pogrešno, znači jedini pravi zahtjev je promjena sistema, ne promjena titulara, znači promjena sistema da se vratimo onome što smo bili, da se vratimo normalnoj građanskoj ovoj zemlji sa tradicionalnim vrednostima, gde su svi ljudi poštovali. Ti se sjetiš, ti si stariji od mene i ja puno pričam i sa ljudima sa strane i ovako, znači zaista uvijek je bilo nekih problema, ali nikad nije bilo toliko. Sada se upravo tim braneći nečije, jednostavno braneći nečija prava, izmišljena ili stvarna, ti ugrožavaš onu drugu većinu. Stalno se zaista se stvara velika omraza. Sa druge strane, to što si ti sam rekao, odlazi su apatiju, jer se stalno forsira nemoć. Šta je poenta napada 3. i 4. maja? Pa nije poenta razoružavanja, poenta je forsiranje nemoći, forsiranje straha. To je ono čime gospodari tame koji vladaju ovim svetom i koji pokušavaju da zavlade skroz manipulišu. To je to. To je taj strah. Ove su juče manipulisali strahom gubitka posla. Vas koji šetate tamo uz Bela Ćao manipulišu, ne znam, strahom od toga da će ubijati djecu po ulicama, a na stranu što vas razoružavaju i što uvode sve to u jednu sve veću i veću apatiju. Ne znam šta ti kažem, predlažem u svakom slučaju, po mojoj nekoj slobodnoj proceni, stižu nam gadna vremena, samo je sad najteže biti pametni i odrediti pravi put. E, ja bih samo sada da ozbiljno te pitam nešto, da me ne shvatiš da se pravim budala, ali malo da promenimo temu, ali ne idemo daleko od toga. Pa ja čitam u novinama, znači čitam u novinama povodom masakra u školi, da je ovaj mali koji je pobio ili tako tu decu, kao što znaš, bila je priča da je on sa svojim ocem, hirurgom, doktorom, šta je bilo, išao na streljanu da vežba gađanje. I to je jedna od bitnih vesti koja objašnjava, između ostalog, pazi, posle sam opet čuo da je on jednog od žrtava ubio pištoljem sa rastojanja od 15 metara, što je za gađanje pištoljem izuzetno velika distanca, nije to puška, čak čini mi se na takmičenjima da se 10 metara drži. Izvini, nije velika distanca, drugo je nešto u pitanju. U pitanju je, možeš ti pištoljem da pogodiš i na 50 metara, nije to izvedno strelac to radi, ali poenta je u tome da su to bile pokretne mete. To je stvarno, sve to bile pokretne mete i da su one vrlo precizno pogađene. To je poenta. Ali sad gledaj sad šta, ja ti sad pričam šta čitam po novinama, znači nisam čuo na pijaci Kalenićevoj nego čitam. I onda imaš, znači da se javio sada, ajde čini mi se direktor ili šef te streljane o kojoj se priča. I taj tip onako jako argumentovano kaže, slušaj, maloletna lica ne mogu ovde da pucaju. Taj mali je dolazio sa ocem i on je sve vreme je on bio, otac ga je ostavljao u lokalnom kao ovom kafiću, dok je ovaj gađao i on nikad nije ulazio da gađa. I kaže sad taj šef strelišta da je celo strelište i ulazak u njega i ulazak tamo pokriveno kamerama, tako da ti možeš, a snimci se čuvaju najmanje 3 meseca i ti sada možeš da proveriš i da vidiš i da on tvrdi da ovaj mali ubica nikada nije ušao na strelište, nego je uvek dolazio je, ali je bio u kafiću, što se vidi na snimcima. I ovaj kaže da on ne bi ni mogao da ode da puca bez obzira, ne može njega roditelj da uvede, nego mora da bude član
streljničkog kluba, da ima dozvolu i tako dalje. To priča sada i daje izjavu, kako bi ti rekao, nazovi ga direktor strelišta. I onda kad sam ja to pročitao, odmah ti se probude neke teorije zavere, kako ovaj puca, a da nikad nije vežbo, razumeš, kako je to uspeo, o čemu se tu radi. E sada, pre dva dana dala je dužu izjavu, a što nije izazvalo pažnju, zanimljivo, kod naše novine nisu to objavljivale, ali objavio je samo Blic, a od Blica prenele hrvatske novine. I sad tu imaš podužu izjavu majke ovoga ubice, koja sada detaljno govori, vrlo detaljno govori kakav je on bio đak, šta mu se sve dešavalo, šta se dešavalo taj dan, kako je krenuo u školu, šta se dešavalo prethodni dan, onako majka o tome priča. I majka u toj priči kaže, on je sa ocem redovno odlazio na strelište zato što je otac hteo kao da ga nauči da puca, jer ipak mi živimo u sredini koja je, kako bi ti rekao, nasilna i da ima mnogo ovih kriminalica, i on je kao otac i njoj objasnio, majci, da ga on vodi da bi on naučio da puca kad odraste, da se brani ako mu dođe taka situacija. To priča majka. I znači majka tvrdi da ga je tata vodio da puca. Direktor streljane tvrdi da on ima dokaze i materijalne i kamere i sve, da ovaj nikad ulazio unutra ne. I onda, ajde sada, reci ti meni rešenje. Pa vidi, mi smo to u nekoj misiji, da li prošlo, mi smo spominjali, znaš što, ja stvarno ne bih da pričam više o tom slučaju, zato što to je moja tvrdnja lično, ja sam to i čuo par puta na medijima, neko je to potvrdio, ali to se ne forsira, istina je prava da je ovo jedna vrsta terorističkog napada, to je pod jedan. Pod dva, da li unutrašnji spoljni terorizam, to je sad, kako da kažem, na odgovarajućim službama da se pozabavi s time. Pod dva, ono što neka saznanja koja su meni jedino logična i koje sam dobio od ljudi koji se bave, ti znaš da ja radeći na ovom kanalu, radili smo zaista emisije u raznim temama, pa između ostalog i te neke parapsihologije, parapsihološke stvari, pa su mi ljudi sugerisali i meni je to jedino logično, gledajući znači mesto gde se odigralo, datum, prosto mi smo, ti znaš ja bavim istoriju, opet se vraćam za to. Nama je ove godine 120 godina ubistva poslednjih srpskog kralja i kraljice. Genocida nad Obrenovićima i njihovim pristalicama. Velikog zločina koji se desio i znači početak kraja zapravo Srbije. Ubistva Srbije. To je u maju mesecu, tako da. Tako je, evo, 29. maj po starom, odnosno 11. jun po novom kalendaru. Znači to bukvalno sad ide u ponedeljak. Ali nebitno, bitno je, pošto mi gledamo ovde velike proteste, mi smo to izveštavali u zadnjih par godina i ti ja smo čak radili neke priče vezano recimo za onaj spomenik Vitezu Templaru koji ovde zovu spomenikom Nemanje i tako dalje. Ono što je jako bitno nama, sekte, određene grupe, znači bukvalno razaraju u zemlji. Ja neću da spominjem zato što nije zdravo spominjati imena i tako dalje svih tih ljudi koji se time bave i koje su zapravo igrači u pitanju, ali ono što mogu da, opet kažem, dobio se neke potvrde da apsolutno je to rađeno, ono što bi se reklo kod tog klinca, najverovatnije da se radi o nekom mapiranju uma, da se radi da je on imao neku vezu sa tim ljudima, to čak ne mora uopšte da bude, kako da kažem, ne moraš tići, ti to znaš bolje od mene, ne moraš ti sedeti negde s nekim da on tebe odradi psihološki, može to na raznorazne načine da se uradi. I jednostavno, kad se vraćamo na tu streljanu, ljudi sa kojima sam pričao, znači profesionalni sportski, odnosno sportski, ako hoćeš, strelci, znači postoji sport, pisto koji on koristio, taj Shadow 2 je pravljen upravo za tu vrstu pucanja, znači gde je mnogo lakše okidanje, mnogo je brže, imaš onaj deo sekunde, znači upravo rađenje kompenzuje to, znači
nemaš podblačenje oruza, znači ono nema onu zadršku, nego jednostavno brže možeš da opališ u metu, jer postoji te vrste sporta koji, ja sam zaboravio tačan naziv kako se zove, znači to, i to je pištolj koji je rađen za, upravo za, taj, za tu vrstu sporta. Jednostavno govore da i oni bi imali problem sa takvim, znači da jednostavno tako odrade to, ili kako da kažem, znači to moraju biti hiljade i hiljade metaka ispucanih da bi ti mogao tako precizno da pogodiš pokretne mete. Svi oni se slažu, znači svi oni kad ulaze, znači imaš one komore, ne znam da si to gleda, ti uđeš, imaš ono, odmah staješ u stav, pojavljuju ti se mete i ti pucaš i tako dalje. Znači, ali ti si u stavu, to je poenta priče, taj mali nije u stavu. To je vrlo zanimljivo, pazi, to je pištolj koji kilogram je nešto teže, plus municija, plus ono sve, plus trze i plus, znači, si to jednom rukom pucati, vidi, ja jesam amater konj, nisam u najboljoj fizičkoj snazi, ali teško da bi ja, sigurno sam jači od tog lica. Teško bi ja mogu držim 2 kilo ruci i kao, znaš, ono, pucaš precizno, mislim, stvarno je to, to je zaista što ti kažeš, puno toga ima, ali ljudi, opet kažem, kažu da u tim promenjenim stanima svesti, ti možeš to da izvedeš. Znači, ne bi bio prvi slučaj tog takozvanog manđurijskog kandidata da se to dešava, imamo to, znači najpoznatiji je Li Havios. Pa većina atentata izvedenih ti upravo na tom nekom principu izabere se neko ko će da fingira, a neko drugi odrađuje celu tu stvar. Tako da, ne znam, eto kažem, ti ljudi nekako koji se bave tim parapsihološkim stvarima tvrde da je to zaista sa strane da je jedna grupacija koju znamo da rije po zemlji, da pravi haos, a ti ja smo neki spominjali u tim našim pričama, da su oni umešani. E sad, opet kažem, iz raznoraznih, a prvenstveno zdravstvenih razloga ne bih smio da spominjem baš koje u pitanju, previše su moćni, previše su duboko upleteni, inkorporirani ovde, ali njima de facto ide to na, ide na, ide, ide, ide na korist. Drugo, taj prostor gde se to desilo je vezan upravo to sa 1903. godinom, znači taj prostor ima ogromnu količinu negativne energije. Sad, možda će neko to verovati, neće, ja ne ulazim u to, ja u to verujem i više puta je to kroz istoriju dokazano. Zaista, od toga da je taj čovek čije ime šta škola nosi, znači bio satanista, otvoreni satanista, i on to nije ni krio, on se vratio bukvalno dan posle ubistva kralja Aleksandra i kraljice Drage i bio aktivni učesnik u organizaciji i logistici celog tog događaja. Znači, prvo to, i odmah nakon toga osniva list politiku. Drugo, tu se nalazila kuća gde je Apis kada je ranjen, donesen, kao lečen, a odmah pored toga je bila kuća u kojoj je ubijen general Cince Marković, njegov zet je nastradao u tom zločinu i njegova ćerka se te noći porađala. Ovi zavrinici su bili tako dobri, humanitarni revolucionari, oni su bili tako dobri da nisu dozvoli babici da dođe. Ona rađa mrtvo rođeno dete, ona rađa dete koje ona porođe i umire. Znači, može zamisliti, to je veliki zločin, zaista ta kuća se zapravo ostale samo ona, pošto je to muž ubijen, otac ubijen i tako dalje, ostale, majka umrla, posle toga sve se ostaje samo ona i jedna ogromna količina negativne energije, ogroman zločin koji izvrši na to mesto. Zašto su tu postavljene dve škole? Vidi, mnogi naši ljudi znaju koji se bave time, to je da su mnoge škole, ne samo stadioni, znači sva mesta okupljanja u Srbiji, od stadiona, autobuskih stanica, škola i tako dalje, su zidane na mestima nekih masovnih zločina. I to nije ništa neobično, znaš. Tako da iz istog to razloga, pazi, tu tak školu zove ukletna škola, svaki 20 godina se dešava neko ubistvo tu, neko umire, neko na jedan, kako da kažem, neobjašnjen način gine ili nešto mu se desi. Zašto sam spomenuo to ubistvo? Pa ti znaš vrlo dobro da broj 12 ima u određenim ritualima ima vrlo veliki značaj. Znači, ima tu mnogo brojeva koji su vrlo zanimljivi. Meni je drago da sad, slušajući neke naše emisije, drugi kanali su preuzeli, počeli se baviti poklapanjem brojevima. Taj broj, taj 3. maj je dosta zanimljiv i dosta bitan za srpsku istoriju. I mi smo mogli da očekujemo, ja u onoj emisiji koju sam imao na ovoj televiziji gore kod Balkan Info, na onoj Nauka i misterije Balkan, sam ispomenuo da je to nekako moguće, ali nisam spomenuo
da će se desiti rituali, ali negde smo mogli da se postavimo, opet mi smo u nekim razgovorima da se postavili da će se u maju dešavati neki rituali, da će se nešto desiti, jer prosto dva su ti meseca najbitnija u toj nekoj srpskoj istoriji, to su mart i maj. Za neke tragedije koje se nama događaju. Znaš, i onda u martu se ništa nije desilo, sjeća se, mi smo to spominjali kad su bile one ove protesti, kad su bile sve, da se neće u martu ništa desiti, i nisam smo čak i tada rekli da čekamo maj. I evo u maju se sve događa svašta, i jednostavno ovde ništa nije slučajno, znaš, jer ti sad upravo, hajde pogledamo, neka je ovo, neka je to u bistvu neka vrsta odvraćanja cele priče. Ti si sam rekao onome, zaista je nemoguće da se dan za danom događaju dva masovna ubistva. To matematički gledano je vrlo, vrlo, kako da kažem, vrlo neobičajeno, znaš. Bez obzira što su to ljudi koji su, da kažemo, ono, patofiziološke ličnosti, to nema veze. Nema veze, ali zaista je neobično da se to zaista događa dan za danom. Ima mnogo zanimljivih tema, znaš. Kako to da se ista ekipa zdravstvenih radnika iz hitne pomoći nalazi na jednom i drugom mestu? Znači, to je zanimljivo, 24 časa, kako se to poklopilo. Znači, mnoge stvari su zanimljive kako su se poklapale. Znači, govorim da je neko verovatno bio spreman za to što će da se desi i odradio određenu logistiku. Sad, ima tu ona misterija zašto se ne pojavljuju ti snimci. Pazi, šansa da u najsnobovskoj školi u Beogradu da idu deca raznoraznih bumbara, postoji taj neki sistem praćenja koji je star 20 godina, koji prosto ne radi, zaista neverovatno, vidi, ti znaš sami, naši slušalci, mislim, kameru možda kupiš bilo gde, nije to više, sad ne znam koje pare, pa jedna kamerica dobra je 3-4.000 dinara. Šta je to za tu školu koju nazivaju elitnom, koja to zapravo nije ni bila, više snobovska, šta je to za njih da oni kupe, ne znam, 10-20 kamera, nije to neka para, da se razumemo. Tako da, znaš, mnogo toga ima tu nejasnog, ja opet kažem, moje lično mišljenje je da je to izvedeno kao ta operacija, taj čuveni mađurski kandidat, da je taj klinac, da je njemu ispran um, da je on mapiran i da je on na to jednostavno nagovoren i da je samo tako, iako vam posle izašao i rekao, osjećao strašan umor koji ja više nisam mogao da putam kada ga je to zadržalo. Opet kažem, zaista je retko verovat, kad ja sam pričao sa ljudima koji se bave streljaštvom, svi su se složili jednoj stvari da pucati tako i da pucati tako precizno i u tim nekom tekstu, po nekom kratkom roku, da je to jednostavno i to iz jedne ruke, da je to jako teško i da bi taj klinac stvarno morao da bude onako baš ono, da je, kako da kažem, uvežban, znači da je pucao desetine hiljada metaka, da on to radi ono svaki drugi dan, da je fizički spreman, da ono, nekako mi to nije, iako je on išao recimo, pa kao išao je na airsoft, pa je kao zato on mogao da gađa pokretne mete, imao je, ok, tamo se gađa pokretne, ali airsoft je puca s plastičnim kuglicama, mislim, oružje je lagano, plastično, to nije isto, što oružje je par stotina grama, nije isto držati, ne znam, 300 grama i držati 2 kile, to je drastična razlika, znaš, tu se ovo ne trese, pištolj prza i tako dalje, i tako dalje. Zato kažem, mnogo toga ima nejasnog i eto, da ostavimo ljudima koji se time bave, ja se samo plašim da će se taj odvratni teroristički akt koji se desi, to je terorizam, to je veliki zločin, ubiti decu, mi nemamo puno dece, eto, stalno ističem, jedno mrtvo dete je previše, a kamoli koliko ih je poginulo 15 u ta dva dana, i plus ti ljudi, odrasli koji su pobijeni, mislim, zaista to nije nešto preko čega treba preći, mora se dobro i podrobno istražiti u čemu se to zapravo radi. I prosto trebamo da budemo spremni, opet kažem, za vremena koje dolazi, jer nešto mi govori da neće biti dobro. Pazi, na ovo što si ti rekao, samo bi ja dodao dve stvari koje su me sad inspirisale zbog ove tvoje priče. Ajde i treću. Prvo, negde sam pročitao, ti kad dođeš u školu Ivan Ribnikar, čak i u naslovu gore, na onoj tabli gde piše škola, ja sam zaboravio koji je tačno naziv, ali je u fazonu kao eksperimentalna škola. Ili neka, kao, oni su izabrali tu školu u Beogradu da bude škola koja će da bude, kako bi ti rekao, neka koja će da bude naprednija od ostalih i da se neke stvari, kako bi ti rekao, svetske prvo tu primenjuju, pa onda u drugim školama. Ima čak i izraz, tamo piše na njoj, opitna škola ili tako nešto. Imaj na umu da su oni zadnju noć veštica proslavili u svojoj školi. To sam pročitao. Znači, noć veštica, Halloween party, kako se to zove, je u toj školi
prostavljeno, verovatno kao prva škola da se vidi kako to ide to, tu, pa ćemo posle da idemo i da slavimo i u Mirjevu u malom mokrom rugu, ali prvo da proverimo u Beogradu. To mi je prva stvar koja je možda zanimljiva. Druga stvar, ovo što si ti uradio, i to je kod nas ljudi koji se bavimo tako nekim stvarima, ajde da pitamo ekspert što ti kažeš. Pa ti si sada našao ljude koji su iz Streljane, koji idu tamo, putaju svaki dan, pa si pitao njih, ajde kaži ti meni. Meni je zanimljivo bilo, izvini, zanimljiva je paralela, da sam ja dva puta iskoristio priliku, neće više, ali dva puta sam imao priliku da sedim sa čovjekom i sad se ispostavi društvo neko da je čovjek profesionalni pilot, da je pilot od toga živi i vozi te avione. Ovog jednog sam vidio čak po Africi vozi ove jumbo jet avione, ovaj drugi čak radio za Qantas. Znači dva profesionalna dugogodišnja pilota jumbo jeta. Imao sam priliku da vidim. I ono, odmah sam iskoristio priliku jednog i drugog da pitam. Ja kažem, molim te, daj, ajde, ovo mi je prilika, nema svaki dan ovaj čovjek priliku da vidi, ipak je to retko zanimanje, pilot jumbo jeta. I ja pitam obojicu, pazi, izvini, objasni ti meni onaj septembar 11. Onaj Arapin koji je pogodio onu zgradu trgovinskog centra. On pre toga nikad nije leteo. Nikad nije leteo. On je bio u školi, isključivo je bio na onom trenažeru, kako bi se rekao, simulatoru let. I ja njega pitam, da li je moguće da čovjek koji nikad nije leteo, koji nije ušao u kabinu, koji je bio samo na simulatoru, može da uđe u avion, da ga potegne, da napravi okret i da potrati zgradu. I sad meni su obojica ova pilota profesionalno rekli, to je nemoguće. To je apsolutno nemoguće. I ovo što ti kažeš, ti si isto išao na tu logiku, ajde da pitamo čoveka koji se razume, sad ćemo mi pričamo koliko može s pištoljem, koliko ne može, ali imaš ove ljude koji vežbaju, kao što si ti rekao, znaju i koja je težina pištolja i koliko treba da si brz i kako to ide. Znači njega pitaš, kao što sam ja pitao ovoga iz jumbo jeta. I onda ja se slažem s tobom, u tom smislu ti ideš malo previše u mistiku, a ja malo manje, ali opet je evidentno da ubica koji je izvršio to delo evidentno je bio u nekom posebnom stanju neke euforije ili nečega, da je neki, što bi vernici rekao, đavo ušao u njega i da je imao neke posebne snage ili posebne sposobnosti u tom nekom momentu, neke, Bože me oprosti, inspiracije ili nečeg što mu je nadošlo. Ja jedino to tako mogu da zamislim i to je tako. I sad molim te da ne zaboravim, sad sam se setio nešto sasvim drugo, pa da završimo razgovor koji se kao i obično otegao. Ti si pomenuo da imaš utisak, ali nisi jedini, da se ovdje stvara neko ponovo jugoslovenstvo i neka ponovna Jugoslavija koja nekom treba. Ko zna zašto, a ne nama. Ali opet je zanimljivo da sam čuo na ovim govorima čak i juče Dodika, a i ranije ovih, da oni stalno ponavljaju da nama treba, i Dodik kaže, zamisli, sloboda i jedinstvo. Pa onda ponovo priča, pa nama kaže treba sloboda i jedinstvo. E sad je zanimljivo, znaš i sam, da je čuveno ovo, onaj, kako se to kaže, geslo Francuske revolucije bilo sloboda, jedinstvo, bratstvo. Je li tako? Liberté, fraternité, kako beše? Egalitari, nije jedinstvo, jednakost. Jednakost. E sada, i ovaj je rekao, pazi, ovaj na govornici govori trebaju nam sloboda i jednakost. Pa opet kaže trebaju nam sloboda i jednakost, ali ono bratstvo nekako nema ga. Razumeš, nema ga. Zašto? Moja teorija u tom bratstvo, sloboda i jednakost, kad malo bolje razmisliš, to je stvarno ono što, to je neko valjda vrlo inteligentan i pametan i neki filozof, ko zna gdje je koren, ko je to smislio, ali ga je smislio tačno kako treba. Šta nama treba ovako u svakodnevnom životu? Treba da budemo slobodni, da se osjećamo jednaki kao sa svim ostalima u
sredini i mi tačno osjećamo, valjda ja i ti, da nismo mi jednaki sa onim koji je ubio dete pa nije dobio ni nagonogicu, ili s onim koji može ovdje kod mene na Kalenićevoj pijaci da se parkira sa svojim džipom gdje god hoće, znači tu jednakosti nema. Drugo, da li ovdje ima slobode ako ti nešto kažeš pa ti dođu kući na vrata, znači ni slobode nema. I to je u redu, pazi da se traži. Ali zašto se odjednom to bratstvo nigde ne pominje? Moja teorija. Zato što je bratstvo u tome jedinstvo, sloboda, bratstvo u stvari onaj nacionalni deo, kako bi rekao. To je nacionalni deo, znači treba da budemo slobodni, treba da budemo nacionalni, ali krv nas povezuje. I mi trebamo da budemo i braća i da se osjećamo kao nacija zajedno i da osjećamo da smo nacionalno jedinstveni i da pripadamo ovom nekim Srbima, nekoj naciji koja postoji. A vidiš, to se izbacuje. To se izbacuje, nego samo kao sloboda jednakost da pali narod, ali bratstvo ne pominju, jer to ne treba nam u budućoj zajedničkoj državi gdje nećemo da budemo braća, pošto smo već jednom pukli na tome da smo braća, nego ćemo da budemo neka zajednica kao ravnopravnih naroda, ko ovo sad što smo ovaj Balkan slobodni sa Makedoncima i Šiptarima. To ti je, to nam je u stvari početak stvaranja Jugoslavije i to stvaramo na najgorim mogućem primjeru sa Šiptarima koji gledaju glavu da nam odseku. I ako nam to, a pazi, to je sad 100%, pazi, to je dokazano, stiglo iz Amerike, ta ideja. To je iz Amerike došlo i iz Amerike se podržava. E sad, zašto? Pravo da ti kažem, to je već neka tema o kojoj ja ne bi diskutovao, nisam toliko pametan, ali vidimo dakle stiž. Znači, ovo što si ti rekao, slažem se s tobom, nama se podmeće Jugoslavija i to naravno, pošto smo to dva puta stradali od te Jugoslavije strašno, strašno, da smo dva genocida završili u dve Jugoslavije doživjeli i pošto je, to reče opet neko mnogo pametniji od mene, pošto je Jugoslavija kao tvorevina žedna srpske krvi, onda ne može ni ona sada da se stvori naglo posle svih toga što smo doživjeli. I imaju na umu da je čak i Matija Bećković, kad su ga pitali u Slobina vremena da li treba da stvaramo treću Jugoslaviju, a znaš da je bilo toga treća Juga, pazi, treća Juga. Stvorena je bila treća Jugoslavija, tako i umrla kao treća. Pazi, ja se sećam, ja sam radio na Srpskom nacionalnom programu Glas Ravne Gore i mi smo puštali pesme ovih iz Bosne koji su pevali ono Karadžiću, mili brate, mladiću, ovo ono, nema više turskih pita od bosanskog zlatnog žita i tako dalje, mi smo puštali te pesme. I tu je bila i neka grupa Koridor, znaš, ono obučeni u one uniforme i oni su pevali te pesme, razumeš, sve džamije u oblake lete i tako dalje, i oni su imali hit, pazi, oni su imali hit Stvarat ćemo treću Jugu. Pazi, imali hit, možda ga nađeš možda na YouTube-u, Stvarat ćemo treću Jugu, zamisli. Ali pošto treća Juga ne može baš tako da se brzo stvori zbog tih trauma koje smo imali, treća Juga se kvarno stvara polako na tenan. I neće nam doći sutra ili preko sutra, ali će da dođe za jedno 5 do 10 godina, tako što će polako da se prvo pravimo neka bratstva sa Šiptarima, pa ćemo onda sada da pravimo bratstva sa svim koji su nam klali. Prvo, pa ćemo onda s Bugarima da napravimo neko bratstvo za svaki slučaj, pa onda kruna sa braćom Hrvatima koji su nas istarali iz svoje domovine, apsolutno. Tako da, kažem ti, ja ne podržavam tebe stalno s tvojim pričama i teorijama, ali ova tvoja priča da nam smrdi na stvaranje nove Jugoslavije je evidentna, i to buđenje zbog ovog koga imamo sada. Vidiš, ti imaš strašnih stvara, meni čovjek, pazi, iz moje generacije šalje danas, pazi, pričam ti danas, onaj klip, kao ovako je bilo, kaže,
ovaj, danu mladosti. I vidim da je to klip sa neke proslave dane mladosti iz 80-te, 79-te. Pravo da ti kažem, nisam ga ni gledao. Ali pazi, i to puštanje i to buđenje neke nostalgije za Titovim vremenima, sve je to po meni trasiranje puta, kao i ovaj Otvoreni Balkan, trasiranje, utabavanje puta za da uđemo u neku novu Euro-Jugoslaviju, da nas ta satre do kraja. Ali ti ćeš opet ići sa usnama, šetajući sa usnama, sa pesmom na usnama, Bela Ćao, i ovo, ništa tu ne može da promeni. Pa dobro, sada znaš da ću da idem ovaj, da pevam Bela Ćao, to ne znam, nisam, ovaj, vidjet ću, kazat ću ti, pošto idem večeras ovaj, na ove proteste, pa onda ću, kad se budem vratio, da ti ispričam da li je to ta pesma koju su pustili Bela Ćao, da li je ovaj, pustila korene, ili, to, ili se to neko samo ovaj, setio da pusti, ali ipak, pazi, imaj na umu, kad imaš ti na YouTube-u se pojavljuje taj spot Bela Ćao i Narod koji ide, i ono lepo je otpevala, lepo je ta pesma, što ti kažeš muzički, ona ima tu lepu neku melodiju, ovaj, Italijani su ili tako majstori za muziku, pa su to lepo i smislili, i kažeš, pamtimo iz onih filma i Boris Dvornik kada to peva i tako dalje, ali je zanimljivo da imaš dve verzije. Jedna je kraća verzija koja je minut i po. I tu ide ovo Bela Ćao, idem u Partizane i ne znam da ću se vratiti. Međutim, u drugoj verziji da imaš celu pesmu, znači sve je isto, samo je ovdje sad cela pesma ovaj, koja traje tri minuta, e ta se pesma završava, a u ovom kraćem delu ovaj, je nema, završava se stihom, otprilike je stih ovaj, idem u Partizane jer je stigo okupator i hoću da se borim protiv njega, i na kraju kaže hoću da osjetim kako miriše sloboda. I to je završetak ove duže verzije koje se ne puštaju, kako bi ti rekao, nego se pušta ovdje kraća verzija koja se završava idem u Partizane jer vam je zemlja okupirana. Ali mislim da je ono što je glavno, onaj zadnji deo ovaj, te omladine koje izlazi, samo ta želja da osjeti kako miriše sloboda. Pa, u ovom delu koji sam ti ja otpivao, ovaj, to je druga strofa, upravo sam ti ja malo da pojasnimo. Mnogo jednostavnije. U tom prvom delu, znači, ovo je druga strofa koju sam ti ja otpivao, znači gdje on ide u Partizane i gdje će vjerojatno umreti. I on kaže, kada umrem, od mene će nastati lepi cvet, kada umrem u planini stvorit će se lepi cvet, i završava se sa time ovaj, da kada ljudi prođu planinom, znači da je to cvet slobode i da je to partizanski cvet. Znači, definitivno je ovo pesma koja, mislim, prepričao sam ti, ali to je suština, sad ti ne prepričam sve ovo, jer me jako zanimalo, ja sam baš ovih dana preslušao i čitao sam prevode. Ovaj, to je definitivno pesma koja, znači, koja se peva uz talijansku zastavu i zvezdu petokraku, razumeš, crvenu, nema priče. Ti si na velikim pokretima koje su Talijani imali, izvini, koji su imali, oni pevaju tu pesmu, znaš, tamo je te radnički pokret onako dosta jak, ti, ne znam, ti zaboraviš, 50. godina komunisti su par puta pobedili, pa na kraju krajeva vidi sam Anjeli ti je bio, tako snimač Vijeta ti je bio komunista, razumeš, barem ga tako, zato imaš, odnosno ovaj, zato imaš to da su Rusi kupili, Lada je nastala kao talijanski auto, kao Fiat, pa zato imaš mesto u kome napravili su, pa ga zovu Toljati prema njihovom revolucionarom Palmiru Toljati. Da, imaj ti na umu u svoje vreme, što ti kažeš, u to vreme je bila poznata Bolonja, Crveni grad, gdje su komunisti pobeđivali od 45. pa do ne znam koje godine, znaš, bilo je toga, ali ovaj, prošle su ta vremena, nemoj, molim. Ja sam zaboravio, ukljeno čiča, bilo su divne, onako, to je jedan duhovit način pisane knjige ovaj, iz tog vremena, znači 50-60. godina, borba na izborima, znači borba recimo tog sreštenika, talijanskog i talijanskog partizana, i onda, odnosno komuniste, i onda se oni bore tako za vlast, onako, čak imaš i par filmova,
ovaj, rađenih, cene rađenih prema tim knjigama, crno-belih, onako dosta zanimljivih i duhovito napravljenih, tako da ništa, ali pojente iz moje priče u tome, znači samo se razmislite, ne kažem da ne treba ići na proteste, svako radi ono što misli da treba, ali samo razmislite o tome da definitivno je ovo postala himna protesta i definitivno se ona pušta na svim kanalima i na svim portalima koji propagiraju ovaj, tu priču. Samo razmislite o tome da si ti jedan od tih lepih partizanskih svetova koji treba da se ponovo rodi na nekoj planini, da zamiriše partizanskim mirisom, ovaj, kako ti kažeš, mirisom slobode, šta god to značilo. Ali opet kaže, nemoj da zaboraviš da ovaj, onoga sekunda, odnosno naše ljude ne treba zaboraviti, da onoga sekunda kada taj partizanski cvet pored njega će rasti i balijski, i ustaški, i šiptarski, i ovaj, svi ostali cvetovi koji su ostavili, koji ne mirišu tako lepo i koji prilično smrde, i to najviše smrde, ovaj, nažalost, raspadom ljudskog mesa, a ono što je za nas najtragičnije, to je da je to ljudsko meso zapravo srpsko meso i da ne zaboravite da 4 miliona ovaj, Srba je ostavilo život u toj Jugoslaviji, 2 miliona samo ovaj, zbog te pesme, tako da nisam ja baš ubeđen da jednostavno treba ići za time i da treba pevati i da uopšte to smatrati kao neku himnu slobode. To je neki moj stav, sad izvini, evo. Ti daj. Ja sam, ajde, da završim, da kažem nešto branaški. E, ali ipak bolje je da je Bela Ćao nego Bandjela Rosa, jer bi ga, znaš, ipak ovako manje je crvena, jer bi ga... Zašto nije ovoj Srbija Mila Mati? Po meni je jedna od najljepših pesama koja bi trebala da bude himna. Pa dobro, ja se sjećam na ovim drugim protestima kod Slobe, da je bilo onih opozicionara koji su forsirali to ostani Srbije. To je možda ovaj, u ovim momentima. Zašto to nije himna? Zašto to nije, zašto te bilo koje te dve pesme? Pa imamo toliko lepih pesama što mi moramo da uzimamo jednu partizansku pesmu i da prosto narod ovaj, ide za time i ne razmišlja uopšte šta je poenta cijele te priče i da jednostavno ovaj, ja opet kažem, ok, hoćete slušati, slušajte Vučića i meni je daleko od toga da mi je blizak i da mi je drag, a pogotovo u svetlu ovih događaja koji se događaju, sve ovo što radi zadnjih ove 11 godina, ove, ne zaboravimo da njemu je ovo 11. godina. Iduće godine, znači 12. a obično u proseku ti naši vladari idu 12 godina, gle čuda opet 12, njemu ističe priča i vidi se koliko je on nervozan i koliko je svestan toga da mu je kraj. I može lako da mu se desi, ja to ne želim, ali može lako da mu se desi sudbina toga da, opet ponavljam, istorijski gledano, u raznoraznim kriznim situacijama mi smo na tronu imali ljudi koji su zvali Aleksandar. To je od Karađorđevića, onog ološa, ovaj, Karađorđevog sina, pa do, ne znam, regenta, nikad krunisanog, ovaj, vrlo je zanimljivo i niko od njih nije dobro završio. Ja mislim da on negdje duboko u sebi osjeća to, ovaj, istorijski gledano, šta se dogodilo i negdje predosjeća da ovaj da se prosto njegove vladavine bliži kraj. Ja to apsolutno podržavam neke ovaj, nemojte ništa, treba ga braniti kao zjenicu oko svoga, da mu se zaista ništa fizičko ne desi, da bi se tom čovjeku sudilo, da se jednostavno kao eksponentu režima da bi se pokazalo prosto da Srbija, koja je više puta bila ogledno dobro, kako ti reče, kao i ta škola, ovaj, od prve socijalističke revolucije i tako dalje pa sve do naših dana, da jednostavno pokažemo da smo zaista na pravoj strani, da smo zaista za slobodu, da smo zaista za jednakost, za bratstvo, sve one srpske ideale kojima nas je Miloš učio, da je svaki čovjek na teritoriji Srbije slobodan, da prosto ima slobodu i da se vrati ono što je nekada bilo, da i ako se zadužiš, da ne može niko da ti uzme kuću i manje, da ti mora ostaviti barem taj minimum trećine koji tebi dovoljno da preživiš. Eto, to je, ja sam zaista slažen sa tobom, mislim da treba obnoviti te divne ideale jednakosti, bratstva po naciji, bratstva po veri, bratstva po pripadnosti, ljubavi prema slobodi, istini, ovaj, to bi zaista trebalo se obnovi, ali nešto, mislim da nam slabo ide u posljednje vreme. Ne, ovako, ajde da završimo sa jednim mojim obećanjem. Ja se trudim, stvarno, ti si vidio, ja sam javljao 3-4 puta sa ovih protesta razno raznih. I ja se stvarno trudim, koliko god mogu, da tu bude maksimalno objektivan i da ti ispričam gledalcima kao nekom svom prijatelju tu iz kafane, bio sam i kako je bilo.
i da ne pravim nikakve komentare, zašto, kako. I to ću isto da uradim na ovom protestu Bela Ćao. Ja ću da ponesem ovaj moj mobilni telefon i da malo snim. I onda ću lepo na sljedećem ovom našem sastanku da onako ispričam kao da mi je glava, kako bi ti rekao, video kamer i da kažem, evo, krenuo sam od kuće, ovdje se skupilo narod, takav je bilo narod, da li stari, da li mladi, išli smo tamo, levo, desno, ovi su pevali ovo, nosili su te transparente i ja ću da se trudim maksimalno da budem objektivan, znači da ispričam neke zanimljive detalje i tako dalje, ali da ih ne komentarišem. Da ih ne komentarišem, da budem u stvari jedna kamera koja će da prođe onako kroz narod i da donese atmosferu i istinu onom koji nije bio, da zna što se tamo dešava. Kao što sam ti sad rekao, kako je bilo i ko je dolazio na ovaj miting, najveći u istoriji, bez nekih sada analiza zašto ima toliko cigana ili zašto ljudi smatraju da ih mi tu gadljivo gledamo, ali to je tako. I to će isto da se trudim da budem stvarno objektivan i da ti ispričam i koje su se pesme pevale i koje transparenti su se nosili i šta se priča među narodom i kakva je atmosfera i kako je, gdje smo išli. Ja ću to da pratim, ali ne sada, pravo da ti kažem, nije mi cilj to da idem da podržim toliko njih koliko idem, ali mi je cilj da vidim šta se dešava lično, jer ne vjerujem nikome. Ja ne vjerujem izveštaju sutradan koji će da objavi Kurir i ne vjerujem izveštaju sutradan koji će da objavi N1. Jer lažu i jedni i drugi. I idem sam da vidim, da sam osjetim tu atmosferu i da sam ispričam narodu da istinu, kako bi ti rekao, činjenicu. A ne da slušamo, jer nas ovdje ova medija i jedni i drugi farbaju i mažu i zato čovjek ako hoće da vidi šta se dešava, mora da ode sam, nažalost, u takvoj zemlji živim. Dobro, idi, šta ti kažem, lepo se prevedi, pazi kad pređeš preko mosta, pošto to nije organizovano, znaš. Ne idem ja, pazi, oni kažu više se ne ide na gazelu, plan je da se ide, sad sam danas, to mi je rekao i kum, dolazi kum po mene i mi idemo do Narodne skupštine i odatle bi trebali da napravimo kao neki krug zatvaranja radiotelevizije, blokiranja radiotelevizije, to je plan. Ali pazi, ja da idem na gazelu peške, jebote, šta ti pada na pamet, jebote, to mi daleko, ja sam čovjek u godinama. Tako ja gazelu i ako bude nešto, neće tamo da idem daleko. Ali ovdje bit ću oko skupštine, to će da budem, i ići ću na radio televiziju, to je blizu, jebi ga, pa šta bude. Povodom ovih demonstracija koji su bili, oko televizije, radio televizije Srbije, ja bih voleo da ispričam kako je bilo našim slušalcima kao neko iz prve ruke. Znači, apsolutno iz prve ruke, meni se desilo nešto što mi se nije bilo desilo 30 godina, da idem kao demonstrant, kao učesnik demonstracije i to kao ozbiljan, da kažem, učesnik. Zato što su mene moji kum i kuma zvali da idu na demonstracije. I ja bih voleo da ispričam to moje iskustvo, pa da onda pogledate, na primjer, šta kaže politika, šta kaže N1 ili neko treći i četvrti, pa uporedite sa mojom pričom. Pa onaj koji priča bilo šta drugo, taj je lažao. E, ako bi umeo tako nešto da objasni. Ja sam, znači, krenuo s ovo dvoje ljudi i onda krenuli smo ka skupštini. Ko zna Beograd, razumeće, znači mi smo se našli kod Vukovog spomenika i krenuli ka skupštini. I ja sam već primetio da ima dosta ljudi koji idu napred, imam iskustva sa demonstracijama, onako ohoho je ljude išlo napred. I onako bilo je sve više i više naroda i odjednom stado smo negde
pre skupštine kod, preko puta pošte, a mi tele da idemo ponela one neko cveće da, da stavimo kao ispred skupštine. Međutim, ne možemo da prođemo. I stojimo, ne prolazimo. I sad ja od te prošla napred da pitam je li o čemu se radi, što ne možemo da prolazimo, kaže zato što je sve puno. I ja odem na raskrsnicu Kneza Miloša i ove ali kralja Aleksandra i onako pogledam sa te tačke, znači tačno se vidi da je niz Takovsku puno, da je puno ispred skupštine i pun, potpuno pun Pionirski park i one dve ulice i dole Kneza Miloša je puno. Ja sad dođem kod ovih mojih i kažem, slušaj, mi nemamo gde da idemo, jebote, sve je puno. I oni sad kažu, znaš šta, sad ćemo najverovatnije, kaže ova jedna, da mi krenemo ovaj nazad i ovaj jedan objasni, sad je plan da mi napravimo prsten oko radio televizije Srbije. Znači prsten je trebalo da ide odatle, sad je meni rekao kum da idemo sad mi nazad da vatamo prsten taj. I da u stvari da okolo obiđemo pa da dođemo da se deremo pred RTS. I mi sad idemo polako, idemo i gledam okolo, ide znači puna ulica kralja Aleksandra, puna ulica ide i to ide polako zato što je gužva. Znači puna gužva ulica, ide se onako polako, uglavnom da ti kažem, osjećam se malo matoro, uglavnom mlađi sve. I onako blaga neka zajebancija, ništa onako opušteno kao da su u kafaniji. I samo s vremena na vreme čuje se jedan zvuk, odlazi Vučiću, i onako prođe, odlazi Vučiću, dobro. Pazi, nema nikakvih parola, nema zastava, nema ništa i uglavnom narod se zeza. Na primjer, jedna dobra mlađa došla, donela korpu nekih jagoda, očišćena. Ja uzem malo tih jagoda i ja kažem da nemaš i sendviča, njima smešno to. I uglavnom polu zajebancija i uglavnom mlađi narod. I onako je gužva. I sad mi idemo, znači dolazimo na pravna fakulteta, pa onda idemo nizbrdo, ne znam kako se zove ulica, nizbrdo i onda skrećemo levo. Znači obilazimo ta šmajda. I idemo sada ka RTS-u. I dolazimo negde do matematičke gimnazije. I tu stado smo. Ni tamo, ni ovamo. I sada ova moja prijateljica ima tipa koji je bio napred. Oni su odavno napred došli do televizije i znači 100%, pazi 100%, nema laži, nema prevare, pune ulice su opkolile RTS. Jer mi nismo mogli da idemo ni levo ni desno. I onda su počeli da objašnjavaju da se sad polako praznimo, kako bi ti rekao, znači cilj demonstracija koji je bio da se opkoli praktično taj Šmajdanski park, to je napravljeno, nema laži, nema prevare, bilo je puno. I onda polako se malo razilazio. Posle toga, pa sam i ja prošao pored RTS-a i malo ovako vikali, ništa naročito, i onda padala sve vreme kiša. I sve vreme pada kiša. Non stop. A narod ide. I onda vidiš neko tako raspoloženje, vrlo prijatno prema međunarodom, kao da si na žurci. Pazi. Nema nekih urlanja, nema nekih vikanja i tako dalje. I, i onda se mi polako raziđasno. I meni ova koja je tu bila sve vreme sa mnom kaže ajde kao doći ćemo i sljedeće nedelje. Ja kažem ajde sad daleko je sljedeća nedelja, ne znam šta će sutra da bude, a ne za nedelju dana u redu i tako dalje. I polako se idem kući. E sada, a bio sam na jučerašnjem protestu, ali zato što sam prolazio kroz protest, pa onda išao kući. I onda mogu da ti potpuno napravim paralelu između ta dva protesta, jer sam bio i na jednom i na drugom. Znači, ovaj drugi, današnji, je, kako bi ti rekao, ko žurka neka napravljen. Ko žurka napravljen i u polu zezanju. Ko hipici neki. Danas su ti, kažem ti, ko ono u svoje vreme hipici, samo je pa sad pitanje ko će u koji tor da ih odvede.
ali to je bila jedna grupa, kako bi ti rekao, ljudi koje samo povezuje nezadovoljstvo. Kako bi ti rekao, bazično nezadovoljstvo sa onim u čemu živimo u ovoj državi. To je ono što spaja ove ljude. Čak nije bilo ni parola. I sada samo je pitanje, vidiš, to je jedan minimum broj ljudi u ovome gradu, minimum broj ljudi koji je, pazi, ja sam, imam tu sliku da sam bio i ponosan sam zato što smo mi krenuli, a kiša je padala. Pazi, ipak je to neka žrtva da ideš sad ti kao penzioner odavde do centra grada, pa ideš gore. Dobro, ja sam išao zato što su me oni zvali, a njima mnogo verujem, inače da nije bilo njih ne bi ni išao. Ali vidiš, taj ceo narod, nijedan sendvič za njih nije napravljen naš. Niko nije dovučen, ne znam, odakle ti niti ucenjen. Niko nije, ja mislim, dobro, ne znam, da uvijek imaš neki procenat nekih ovih, znaš, koji su tu uvučeni, da vi kao ja, znaš, da vide šta se dešava i tako dalje. Ali imam utisak da je bio nekako prijatan taj protest, ali nije to bio protest, kako bi ti rekao. Više bi to nazvao kao neku šetnju nezadovoljnika. I ja mislim da je jedina poenta ta da će onaj odozgo da vidi, ima on svoje uči i oči bolje nego ti i ja. I on jako dobro zna koliko je ljudi bilo. I jako on dobro zna, on sad može da kaže na televiziji koji god hoćeš broj, ali on pravi, on broj zna. I on će da zna koliko je ljudi došlo po onoj kiši u Beograd, znači bar duplo više nego što je došlo njemu organizovanim ovim divljacima, pa valjda će i njemu do njegove glave da dođe, ima dosta izgleda ovih koji ti ne veruju. Znaš, ima ih dosta. Sad šta će s njima? Šta će s tim ljudima da uradiš? To je na tebi, ali imaj na umu, ima nas dosta. Dobro, koliko vas dosta ima, otprilike po tvojoj proceni? Pa ne mogu da procenim, pazi, oko ja mislim, ovo je, pazi, najmasovnije okupljanje koje sam ja doživeo, međutim, ova demonstrantkinja koja je bila kod mene, rekla mi je da nije baš, da ona smatra da je bilo ono prethodno okupljanje kad su Gazelu okupirali, bilo mnogo veće. Ja nisam bio na tom skupu, nisam tamo bio, gledao sam na televiziji. Ali ona kaže da je ovo bilo dosta ljudi, a ona veruje da je bila više na onom skupu, ali pazi, ja takvu nisam video od 9. marta i bio sam na demonstracijama 9. marta kad su bile zakrčene ulice, kad nisi mogao da prođeš. Kad nisi mogao da dođeš, mi smo krenuli, kad skupštini bilo puno, ne možeš da prođeš, mi krećemo tamo pored Terazija, ne možeš da prođeš i onako u masi, znaš šta znači ono čovjek do čovjeka, u talasu ideš. To su bile demonstracije u talasima. Ovdje nije bilo tako, jer je onako bilo prohodno među ljudima, ali smo stajali, pazi, s vremena na vreme. Stajali smo. Ne mogu da procenim, znaš, ali na primjer na jedno 100.000 bi procenio da je bila kad se popune sve te četiri ulice. Dok kod njega tačno se vidi po istom sistemu suncobrana, onih kišobrana i tako dalje, i vidim po onim snimcima ljudi koji su bili tamo, pazi, išli pred skupštinu i čekali. Ja mislim da je večerašnji broj ljudi bio barem duplo veći nego ovaj koji je bio kod Vučića namešten. Bar duplo veći. Najmanje, ili bi rekao čak da ne pretjeramo, tačno duplo veći. Tačno duplo veći. Jer ono što je on ima onog svog naroda, da je potjerao ovim ulicama našim, bio bi, ne bi bio dovoljan da to uradi. Ne bi bio dovoljan to da uradi, razumeš? Nas je bilo više duplo. E sad, da li to nešto znači, ne znači, da li će ovi da se rasture svako na svoju stranu? Prvo ti kažem, ja sam jedan od ovih koji neće da idem više na taj meeting, bio sam jedan, bilo je fino, znaš, ali ja smatram
da ovaj, bilo je nas penzionera, pa smo se između sobom, žezali kad dođe neka starija, ja viknem dođi vama, ja kažem ovaj, morat ću da idem više ovaj, sljedeći put kod ovih SNS na miting, tamo se osjećam, znaš, mlađi, jer su svi stariji od mene. Ovdje je bila neka, hoću ti kažem, tako neka omladina ili ne znam šta, meni je bilo dirljivo da sam vidio čoveka, dobro, ne odobravam to, ne daj Bože, ali koji je sa bebom na grudima bio na tom protestu na kome pada kiša, čovjek. Pada kiša i on je stavio nešto preko glave i krenuo sa tim detetom. Znači, ovaj, ima nešto ovaj, što ga je nateralo u životu na takvu žrtvu. Nešto postoji, nešto mu ne valja. Pa bi neko trebao da se javi i da vidi šta je to. O čemu se dešava? Zašto se to dešava? Znači, ima nezadovoljnih ljudi ovaj, i treba im, ne znam ko će samo da ih kanališe i ko će da ih prevari i da ih gurne u koju, ovaj, u koji ćošak, ali ima ljudi, ima. Reci mi, jeste prevarali Bela Ćao? Ne. Nećeš mi verovati, ovaj, baš sam zbog tebe ovaj, obratio pažnju. Ne, uopšte, ne. Čak su počeli da pevaju neku pesmu, ne znam šta je, i onda su ih utišali ljudi. Kao nemoj da pevaš, kao nemoj da mu pevaš, valjda zbog ove dece, ne znam kad im je 40 dana, pa nije bilo nikakve muzike, nikakvog ozvučenja, apsolutno ništa. Nije bilo govornika, pazi. Vrlo zanimljivo, možda je negdje bio, a da ga ja nisam primetio, ovo sam ti ja sam ti učesnik demonstracije od početka do kraja, nije bilo uopšte govornika, zamisli ti to, bili smo demonstracije bez govornika, bez organizacije, nijedna zastava, pazi, nijedna partijska zastava nije bila, Demokratska stranka ili ne znam SPO, ne znam ni ko postoji, jebeš imate od njih, nijedan. I onako imaš neke komentare, znaš, baš jedna do mene komentarisala, simpatičan je jedan onaj, ne znam kako se zove, jedan mlađi od ovih političara, on kaže, Sava Manojlović, evo ti, ona meni priča do mene, Sava Manojlović, ja kažem, dobro, ajde Sava, ti isto koji ostali, pa nije, kaže, jeste, kaže on, plaćenik, kao i svi ostali, ali kaže ovako, mlađi je pametniji, ali kaže, svi su oni plaćenici, da je jedan, kaže meni jedan do mene, eto ti, na primjer, komentar, nemoj da misliš da na osnovu tog komentara da svi tako misle, nego tako, eto, to ti je bila neka priča, idemo i tako dalje, onako vrlo zanimljivo, da li je i kiša i vreme uticalo, da je tako bilo neko odsustvo agresije, da je to čudo jedno, znaš. Jer ti kad gledaš, ne daj Bože, ove vesti na televiziji, jedan dan ovaj ubio ženu, ovaj ubio svastik, ovaj ubio sebe, pa ljubavnicu, oni pune te novine tim vestima i ti dođeš do nečega, pobila se trojica mladića, ne znam, nekog stradala kičma i onda ti iz toga zaključiš da smo mi neki agresivan narod. Da smo jako agresivna narod, da se ubijamo, da se mlatimo, da se noževamo, koljemo i tako dalje. I evo, ja sam bio u toj gomili ljudi koji takvi nisu. Apsolutno takvi nisu. Ni malo, pa. Ni malo. Ima, valjda nas je ostalo, eto, toliko da opkolimo ta šmalja. Eto, ovako, Srbija neke koja je izgubljena i koja ne zna u kom će pravci. Ali nije za ovo ludilo u kome živimo. Daj da pobegnemo iz ovog ludila u neko drugo. Da nam dođe.